Ne, pomerite se od prozora, e. Glavo dole, glavo dole. Da, da, tako je. Spusti dole. Moram da veruj trgovic. Evo, ovo je prozor će na prst. Znaš, znam. Ne, ne, svetlo je. Ovo je prozor će na prst. Sviđu za lajc, kaj gdje? Sviđa ne. Ovo je prozor će na prst.